dobrodošli u prvu epizodu preživljavanja. Ovo je Minecraft 1.8 i evo ja sam upravo počeo, uzeo sam bonus chest jer mrzim iskreno da skupljam to drva i sve i evo odmah sam napasao na selo i pored mene je moj drug Veljko. Da, izvinite što sam kreativ modu, isprobavao sam nešto. I tako. Veljko, kaži nešto. Pozdrav ljudi. Evo čujete. Znači, ja sam nešto isprobao zašto 1.8 i zato, pa još sam hodio. Sad da vidimo da li mogu blacksmith. Ljudi kako je ovo selo onako poremećeno. Znači kako me nerviraju ovi seljaci. Joj. Evo, valjda će biti sad ovo. Znači, mogu onako da slušam kako se deru, da oni njihovo ono. Znači, što jako nervirano. Šta ono suđe? Ću rukom da polovim cobblestone, gledajte kako to proradi. Jel' tako veliko? Evo sad veliko. Da. I bravo za mene, znači... Sad me nervira ovo. Ne ima da slikova, čekaj, vidi. Jer sam vidim da čas. Ćemo napravimo jedan wooden pick, ne zanima me. Ups. Kako je to ostalo tu? Fail. Da, isprobao sam s onim novim, bićima, s onim novim stvorenjem u Minecraftu da se bijem protiv njega i sad ćemo da bistrujemo. To, izvinite zbog ovoga. Ne znam zašto, samo se odjednom dupliralo, ne znam zašto. Bug. Ujebam, već moramo spavamo šta je ovo. Sad ću da uđem ono kuću, ne zanima, ono me pusti. Gde on to umete? A ne, ovo je neka sad. Nije fair. Veliko što se smiješ, ti ćuti. Kad ti snimao klipove, ja sam čuta. Šalim se, nemoći ću priču bre nešto. I da, sad, danas Jovan nije sa nama, ali pridružit će nas oko tamo negdje 6. 7. epizode, zato što mrzi nas da pravimo hamače server i sve to. Da, ali nema blacksmith on selo, i sad ću vidjeti ljudi zbog čiptovanja, ali ne znam, tek smo počeli, evo vidjeli ste sami, uvjerili ste se. Ma nisi čitao ono, ja. Nisam rekao čuti. Ko te što pitao? Veljko? Bolje čuti. Znači ćete natjeram da snimaš na klip, ja. Hoće to. Znači ljudi, Veljko je pre snimao, ali sad ga mrzi da snima. Imao je kanal, znači svaka mu čast, stigao do 130 subscribera i mrzelo ga da snima. Tako da je prestao. I tako je mene zaista iznervirao i mene sad iznerviralo ovo selo i nema blacksmith da pokupim bar neki iron nešto. Malo laguje, sad čekaj prvo tako, bit će ovako dobro. Znači popravim sve ovo i ne znam, idem po svojim. Ajmo kao blestone.
Prvo ćemo živjeti u selu malo, pa ćemo onda da pređemo da napravimo svoju kuću. Znači evo već u 5. epizodi ću da krenem i izvinite, moći ću za čas da pređem.